Kamp u kom ćete moći da savladate tehniku fudbala na mnogo drugačiji način od bilo koje škole fudbala u kojoj ste do sad bili ili bilo kog kampa, a verujte mi na reč. Biće i najjače druženje jer vas očekuje mnogo zabave, snimanja vlogova sa mnom, snimanje penala sa mnom jer ću ja da budem na golu i da se bacam. Biće Noleta koga briga. I gledat ćete Noleta kako radi sklekove, ali to realno nije bitno. Halo. Mi amor, me zove, kaže mi, halo. Povredio sam se, krenuli smo se, zagrevamo, ja se nabijem kramponima ovde, ali sve je u redu. Nole, objasni ljudima šta igramo dok se ja zavežem. Ja ste da pitam šta radimo. Ne znam šta radimo. Ne. First touch challenge, stojimo na nekih 18 metara, okrenuti licem ka golu, meni gura loptu, ja idem ka golu i treba da šutnem iz prve, ako hoćeš. Ali nemoj sad sve da budu ono kao, aj, baci mu na volej, razumeš? Pusti mašti na volju, bro. Tri runde, po pet šuteva, šutiram Aleksandru koji je na golu. Mislim, ne vidi se odavde, ali vidjet ćete posle. Spremi se za ovaj challenge, koji ide prvi, igramo papir kamen bacanje. Ja ti guram prvi. Ti mi guraš prvi. Dobro, ako ste pratili moje klipove, znate da će ovde da se održi prvi Jota Freestyle fudbalski kamp. Prelep teren, gledaj, pogledaj ovde okolinu, kao da nisi u BG-u, brate, kao da nisi u BG-u. Vidi ovo. A čovek koji će biti zadužen za obuku tehnike fudbala, koji će vam objasniti šta treba da radite, kako treba da radite, jer verovatno ne znate, pošto ni Nole ni ja ne znamo, ali to smo skontali tek kad se ovaj čovek pojavio. Gospodine, molim vas, danas nećete pokazivati vežbe, ali ćete se kladiti na to ko će pobediti, da li Nole ili ja, i to u sklekove. Ako kažeš da će Nole da pobedi i Nole pobedi, ja radim 20 sklekova. A ne možeš ti duriš 20? Ko? Pa dobro. Ja se nadam da ću pobediti. Ali ako na primjer promašiš pobednika, ti radiš 20 sklekova. Može, a ko broji ti 20 sklekova? Ja. Znam da broj, Nole ne zna broj, to smo skontali prošli put kad sam radio sklekove. Nole, to veštine možda malo bolje znamo odnosno na tvoje. Ja nemam veštine. Tako da ćemo ovaj kraj, gledat ću se Noleta. Dobro. Sa mnom čovjek organizuje kampu, gledi se na Noleta, to mi se uopće ne sviđa. Pa to ti valjda govori nešto. Ne boli te više noga, jeli? Deme, ne boli noga, sine, ubija me, ali to je dovoljno da te pobedi. U čemu? U first touch challenge-u koji kreće upravo sad. Znači ja sam ti rekao, povređen sam. Ako izgubiš ovaj challenge, realno futbaler, igraš špica, ako izgubiš ovaj challenge, si smiješ. Ništa, siguran sam u golmana. Aco, lagan trening danas ako pobedim, važi? Kad trening? Ja ga treniram. Hoću da meni ćeš i da, jer znaš da braniš, mali? Ne! Aaaa, stativa! Jao, ne! Nole, ti i ja si nismo dogovorili u što mi igramo ovaj challenge, imali smo samo opkladu sa trenerom. Pa to je bro, moraš da mi daš lakše! A ne ovaj! Ovaj gol sa gola kreće, ovaj mi gura jaka, onda beži još pozadnika. Šta radiš da si spori debel? E, znao sam da ćeš, nemoj, čekaj. Ja bro, nemaš toliko jako, si normalan. Ovo stoji na pet sve vreme. Ajde, debeli pomeri. Vi mislite da sam ja sprdnio ovdje. Veši ti na liniju tamo. Ima raj sklekove na treningu kod Nole. To je bro, jesi ti normalan? Rik mi dao loptu na pet, lagana tu čoveče. I šta sad? Bravo, svaka čast za golmana sad. Ne, potplaćeno je ovo, znam da ću izgubiti ovaj challenge, ali moram da dam sve od sebe. Ja sam spreman. Nole, ako promašiš, izgubio si, samo da ti kažem. Kako to? Džabe, golman i teretani i sve. Kako izgubio? Pa šta da? Ovo je peti šut. Ja ću tamo. Nemoj, ne može, ne može, ko krava da je pala, ne može, ne može, ovako se bacio treneru, izbacite ga, ovako se bacio treneru. On je dobio svog golmana. Ja sam kladio na njega, ne samo zbog kvalitete. Ekstra runda, idemo dalje, ajde. Ma daj mu gol 90, bre! Evo ga, ajmo, ajmo, ajmo! Bam, Ibrahim! Tako je! Druga serija role, ti ideš prvi. Samo da ti kažem, 1-0. Uđe u 16, dobro, dobro, nećemo sve onako funjarski, može?
I, ne, jaaa! Tamo sam bio u fazonu, da li će lik da šutne levom, ladno? Što znam da nema levu nogu. A što ti meni ne daš ovako lepe lopte, jel? Čovječe, imaš sreće što sam dobar napadač, pa znam da rešimo. Da, da. A neko ti. Ajde, bre. A da, čovječ. A neću da igram ovako. Gurni mi lepo. Pa nemoj zajebati. Što ti ne valja sad? Ne, bro, nisi se žalio dok nisi promašio gol. Ne! Je li moguće? Znači, ja sam ga kao zezno. Co? Ajmo, mili, ja nešto ti levo, ja nešto ti levo! Tako je! Pa džabe lepa lopta. Ja to da ne bi sumnio u svoj skill. Imaće 7 serije umjesto 3 danas, brate. Ne, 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 ne! A znaš šta meni u glavi bilo? Da ja mogu da ga bocnem rabonom, što se nikad nije desilo u životu, brate. Mo. Ništa. Au, ne mogu pogoditi. Ajde, skloni se s gola da vidim da li mogu da pogodim uopšte. Džabe namještanje golmana kad Nole ne zna pogodi gol. Nole, samo da ti kažem, ako ja dan gol, pobedio sam i drugu seriju, što znači da sam pobedio challenge, što znači da će trener da radi spajko. Ne, ne, na 3 dobijene. Na 3 serije se igra. Brate, ne možeš tako da pričaš pravila u toku igre. Nikad nisam rekao 3 dobijene. Ja se tako razumeo. Dobro, igraćemo na 3 dobijene. Igraćemo na 3 dobijene. Evo levo, evo levo. Evo leva, ništa. Jo. Aj sad, aj. Može. Evo. Evo. Evo ga lepo, ajde. Reši ga mali, ma reši ga, čovjek. Ja ne znam. A brate, svaki put kad ja šutiram, vetar ide ovako. Ja kad šutem on, i pomeri mi loptu uvek, brate. Nikad nešto da ja hoću. Mislim da to nije do vetra, brate, nego do tebe. 2-0 za mene, Nole, ovo ti treća runda. Koje su šanse da sledi preokret? Nikakve, brate. Priznajem, lepo je dao. Sam lepo da mu dam. A kako je ovo lepo, majke? Kako nije lepo? Pa kako, ja ti dam na penal, ti meni daš u korner. Zato što se ja sporiji pa ide na penal. Au, dobro, ajde, bolje ću, izvini, nisam znao gdje ide. Ovo nepoštenje, ajde. Ne. Aco, pa ti kao da treniraš kod njega, ne kod mene, brate. Aj, si vidio vetar kako je vratio? To je vetar, opet kriv! Ne, ovo je moj kamer, mrzi ga da snima, gledaj, neće da zoomira uopšte, gledaj. Samo okreći ovo, gledaj, molite. Gledaj tamo. Ne! Tako je! Može? Da. Če, da moliš ga. Vetar! Vetar je kriv, opet, vetar! Dobro. Opet, što sad nisi? Ne izvodiš out, bre. Ajde. E, a ne, neću da igram. Ne može, promaši si. Kako? Pa dao tako ti nisam dao. Nisam ti dao tako. Nije ušao, nisi stigao. Promaši. Opa! Vamos, bože, tako je, bre! Šta si sad uradio? Šta čovjek otišao priča telefonom, brate, otišao da blame Instagramu dok ti pričaš sa mnom. Otišao da se subscribe-uje. Šta ovo se važi sad? Da, 2-2. Ajde. Može? Wuhu! Si vidio moju sliku sa Ronaldom, bato, a? Yes. Ronaldo i ja, braća. Ovako. Ovako. Hvala što si me zvao. Šta je? Ne da noli treću rundu. Dobre! Pa co, baci se negde! Kalma, kalma! A ne, ajde, ajde, pazi pravilo, ne smije da si čeka. Nema, zagrejali smo se sad, pazi. Ne. A, ne računa se. Čekaj, ako dam, smanjio sam brzo. Ako daš gol, pobeđuješ rundu. Da. Vamos! Nule! Sam rekao? Šta si rekao? 2-1 je... Lajkujte za preokret. Slobodno lajkujte jer ću ja da ga pobedim. Ajmo, mala! A ima ga sad, brat. Ima ga sad. Da. A brat? Ne može, brate, ovaj mu ponudio džerek i jogurt i ovaj sad prima golove namjer.
Pa si vidio vetar što radi, brate? Pa tako me zovu jer sam brskao vetar. Ide, ide. A ne, može, brat! Ajde, bre! Da, ovaj u životu nije dao 3 gola za redom, je li moguće? Au, a na levu, a? A na levu daješ, jel na levu daješ? Isto, bre! Odaj, brate! Ugura je unutra, ne, ovako, ugura je! Znači, ne spada se, ugura je, ovako! Ovako je išla ta lopta, ovako! Ovo je bilo, ovo je bilo! Spreman? Može? Ide! Ajde! Može? Spreman? Ide! Ajde danas, molim! Pa gde ga bockaš po sredini, čovječ ima 4,5 metara, stilo? Odbrani ovo i 2 džebreka imaš! Evo, lepo, lepa! Say my name, say my name! No, le, no, le! Ko pobedi ovo dobija. Ja sam rekao ljudi, vrati se na 2-2, ajmo majti nole. Ja moram pobedim zbog svojih sklekova i zbog sklekova trenera. Može. O, sunce tu tvoje. Pa mora odmah bre. Evo je malo, aj lepo, eto je lepo, eto je lepo. Viš koliko sam ja dobar čovjek, ne bacam ti ove visoke kod ti meni. Ušišao sam te, aj. Ušišao si me, a ovo je bio first touch, sad je ovaj second touch bio. Ide visoka! Ne! A ne može, golman je usporio sad nogu. Au, brate, opet na levu. A uvek igraš na tu levu, ja ne mogu da verujem. Aleksandre! Može. Opa! To! Šta je desno, nisam gledao. Go? Je bio go? Aha. Ide jedna brza! Brza, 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 brza! Čekaj, mora da uđe u 16, a? Pa živo ti hvata. Šta radi ovaj bre, gledaj šta radi ovaj. Wuuu! Čovjek nije došao gledat cirkus, nego da brani. Ma nego da gleda masrane golove. Opa. Aco! Dobra. Jel moguće da final u loptu ti meni daš ovako? Šta, daj ti meni ovako da vidiš šta ću reći. Evo, daću ti. Ide. Hop. Evo je. Wuuu! Tako je! Kad niko ne veruje u vas, čak ni trener, verujte u sebe i dokažite mu da mora da radiš klekove. Nole, nole, nole. Liga što se sakrio. Ne. Ajmo, mi smo tim. Nismo tim. Može, evo ga! Uff. Ja dosta to. Ajde, ti 15 skok, ajde. Ajmo. Kako je to, brate, ispruži tu ruku, nole, zato imaš grudi kod devojčica, brate. Ekipu, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste. Bacite like. Ako još uvijek niste deo ekipe. Subscribeujte se. I naravno, zapratite Fudbalski kamp profil na Instagramu, budite deo ekipe i tamo. Kamp u kom ćete moći da savladate tehniku fudbala na mnogo drugačiji način od bilo koje škole fudbala u kojoj ste do sad bili ili bilo kog kampa, a verujte mi na reč. Biće i najjače druženje jer vas očekuje mnogo zabave, snimanja vlogova sa mnom, snimanje penala sa mnom jer ću ja da budem na golu i da se bacam. Biće nole toliko i gledat ćete nolete kako radiš kleko, ali to realno nije bitno. Pozdrav ljudi! Fuh.